Evo, Beko, kaput. Pitanje sledeće za Mionu. Miona, priznala si Šad da se kaješ što nisi pričala sa Stanislavom. Pa što ne uradiš to da se ne bi kajala do kraja života? Nisam ni jednom momentu rekla da se kajem zato što nisam pričala. Nijedne sekunde to nisam rekla. Kako nisi? Kad sam rekla? Nije rekla kajem se, ali da ustanem, izvini Milana. Da ne bude ovoj... Ne, nego kao, ja sam trebala da priča, kažem nasamo, pa da, ja kažem šta nasamo da pričaš, pričam kako jeste. Priča je nešto. Znači, neću ni jednu rečenicu da slažem. Što bi lagao kad te gledaš? Ja pričam kako jeste, ja ću lepo da kažem svima. Ako ja lažem, samo da kažem, evo, pa ću dobiti. Ako lažem bilo šta, bilo koju reč, bilo koju rečenicu, kačite i napušavajte me, svi živi, gledaj, raščerečite me, napušavajte me, svaki klip pokačite, gde sam lagao, ako... Izustim nešto što je laž. Rekla je, pa možda sam trebala kao sa njim da pričam, ja kažem nasamo, ona kaže pa da. Ja kažem šta ti imaš nasamo da pričaš sa bivšim dečkom s kojim si završila odnos. Meni kao tvom dečku sadašnjem smeta. To je to. Tako je rečeno. Možda su tako protumačili. Tako je rečeno, kako je rečeno. Sada to trebala sam sa njim, da li sama da. Znači potvrdila mi je da je htjela sama da popriča sa njim. Možda. Tako je rekla, možda sam trebala. Znaš, nakon svih onih skakanja i sve to kad su ljudi, nemam pojma, komentarisali, ja sam se i sa Marijom posađao zbog toga kad je rekla, ipak kao on je tvoj bivši dečko, ti si trebala priđeš i da pričaš. Brate, kad se završi nešto, nema šta da se priča više. Priča je završena, priča je gotova. Ako voliš, kažem, ako voliš osobu sa kojom si, nema komunikacije sa bivšim dečkom. Ali u ovoj priči između njih dvoje je ostalo nedorečeno, čovjek. Ali šta ima da bude? Ona ne zna što se napolje dešava. Nisi odgovorila uopšte na pitanje. Muljo, samo da kažem, evo. Samo šta ima da uradiš da se ne bi kajala do kraja života? Kako mi je dorečeno? Nema ni da bude dorečeno. Situacija je takva i prosto sad... Sve gotovo se, ja sam sam je dečko. Da nije on ne znam kako bih postupila trenutno, s obzirom znam njegov stav po tom pitanju. Pa šta ima kad nije dečko, ja sam dečko, što mi pričaš. Da je glupo s moje strane, ružno je. Čekajte! Znači da je ružno, ružno je sve što se desilo, jer se na ovaj način desilo, slažem se. I da bi možda da je prirodno negde, da je došlo možda do nekog rada, čisto ono, jebi ga šta kako, ali... To si desao za crnim stolom. Očigledno je da želiš da popičeš sa njim, čim želiš da mu čestitaš rođendan. Dobro, Milane, to je srećan rođendan, bih rekla najvećem neprijatelju, nekome ko mi nije ništa uradio. Ja ne bih! Ja da! Ne znam, izvini sekund. Ja da, nismo svi isti. Znači, sada ovako, evo, da se ne lažemo, ja ne znam ni kad je Vanji rođendan, iskreno. Pa ne znam ni ja, znam da je 20 nekog rekao. Evo, iskren da budem, ali ja sada, evo, bivša žena. Imali smo šta, bila je trudna, ok, čekaj, bila je, evo, još samo nešto, još veća stvar. Pa nisi doživao njegovu čemu. Bila je trudna sa mnom. Šta god, kako god, žena koja... Tiše, i mi ona zamalo. Ja kažem, evo, ok, ja kažem, ja koji ceo život vapim za tim da postanem otac. I čak su kroz prethodne sezone u nekom odnosu, ne znam, pa su me zvali jalovi, da ne mogu da imam decu. Znaš, sam znaju svi koji su učesnici šta se pisalo, kako su me blatili svi da ja ne mogu da imam decu uopšte ovo ono. Ja kažem, ja sam čak sa tom ženom, ona je bila trudna sa mnom. I sjebala te zbog toga. Sve stoji. Na taj način. Čekaj. Treba najgore sve moguće da kažeš. Moram da budem bez obraza. A ne želim sve najveće. Moram da budem bez obraza. Kurac me boli kad joj je rođendan. Kako bi te bilo da on čestita sad Vanji ili Tari s imao rođendan? One su mu napravile pak od života. Što je on uradila s detetom, ta bivša, izvini. Kakve veze ima? Šta je njemu Vanju uradila sa tim istim detetom? Šta mu je Tara radila? Ali ona prešla preko toga, kako nije? Nije ista situacija. Sada upoređujemo Nicu, isto... Da, kako? Mićo, kako nije? Momak isto nju varu. Nije od meni, pa da ja kao sad tu kažem. Ona je kriva što je prešla preko toga. Okej, ali ovo je moje više, ja ne želim da pričam nešto što bi možda trebalo, nego što ja osjećam. Je prešlo preko toga. To daje također. Tako da nema šta. Dobro. Gluto. Situaciju traumatično. To mene zanima. Aha, oni što sam malo prezjavila. Pa prosto, mislim da njega... Nije to kao baš tako. Mislim da njega više nervira, da ga više pogodilo sve to što se je dešavalo. Mislim, ja sam kriva za to. Zato što sam to uradila. Ali više njega poremeti lupam što je na trenizima imao dobacivanja, što su ga ljudi gledali, ne znam nijakako. Više njega to pogodilo
nego to što sam ja kao ja uradila. Onda ti nama potvrđuješ. Ti onda govoriš da je on bolestan čovek. Ti onda je onda Stanislav bolestan čovek. E, pa to što sam ja da kažem. Da je veri posle realitija da te ženi, a onda on nije normalan. Da, ga ti smatraš nenormalnim. Kako i da je nije voleo, Marko. Da nekoga više pogodi, što, to je dodatno. Ma kako ga nije pogodilo, ljudi, moj, šta pričate? Instagram što ga neko sprda od toga što ga je neko ovdje sprdao, pa nema logike. Nema li svadbu, Marko? To je moje mišljenje. Pa znam, bila je priča prvog da se vere. Prst se čovjek spremio. Posle toga... Eto vi. A šta daj bre? Pa ne, ali pričao je. Posle ti si rekla ovdje da je bila priča posle realitija, da se uzmete, vi to pričali ovdje. Da, ako se bude kako treba, da. Od Milana. Da. Znači... Kako? Slažim se. Ništa mu nije što si gostavila kteo te žene. Meni to se ne uklapa ništa. Ne da mu nije bukvalno rečeno ništa, ali nije to prihvatio, shvatio tako traumatično. 20 dana, mesec, ja i ćao, sve novo. Brate, znam ga, Marko, poznajem ga odlično. Dobro, ali... Kuda je razmišljala da li je možda u drugom stanju, što znači da niste vodili računa. Onda ti nisi normalno. Moglo je se desiti slučajno. Ja jesam vodila i on je vodio. Pa kako misliš slučajno, a sad govoriš uzmano rečeno da te vodilo? Ako moram da pričam o tim stvarima, jesam. Sama sliva za neke stvari, sad se dešava, šta god kažeš, gledaju kako... Mićo, daj ne pravdaj, volim te, to je... Ljudi, on je teo ovdje da upadne, ali od krive spreče da upadne. On je teo da upadne ovdje kad su se ušu vezu, čo mi pričate? Mi znamo drugu priču napolju. Dobro, to pričam ti. On je teo da upadne ovdje i sprečili ga, spreče da upadne. Kaže, za drugu pričam, pričam nešto drugo. Pa što ne kaže se, pitaće. Pa dobro, šta to treba znači, da treba mu se vratiš? Pa nije kao što si ti pokušao. Pa treba da mu se vratiš. On je ti ovdje da upadne, došao. Pa da kažeš da sada... Pa što ne kaže to? Pa da ga sad ga blam. Evo pitaj ga, Melanik. Evo pitaj ga. Što me da ga pitam, ja znam. Stanislave, jesi ti htio da upadneš ovdje? Sjeća ga. A ti pričaš kao za njih kule. Jesi li ti htio da upadneš ovdje? Ne, pričam za stolu. Zanima me informacija. Jesi li ti htio da upadneš ovdje kad smo se mi smuvali? Ne, kad smo se muvali. Ovako je bila situacija, sad ću ja reći. Pošto sam ja imala dezinformaciju, pa me zanima šta je istina. Tiše! Bila je situacija, znači... Izvini, možda bih promenila mišljenje, evo sad kad to čujem, imala sam drugo mišljenje, sad ovo što sam iznala, jer sam imala neku drugu informaciju. A sad kad čujem istinu, sad ću možda imati druga. Evo, ovako, bila je situacija. Tiše, okej! Ajde, sad je bitnije vada njega da čujemo. Sad hoću da čujem da bih imala mišljenje možda drugačije u svojoj glavi. Ne, ne, ne znaš zašto to pričam. Ne znaš zašto to pričam. Evo, ovako, znači, ja kad sam ovo, kad sam išao na trening tog kluba i kad izašlo u novinama da kao da izlazim svako večer sa drugim ženskama i kad pitaju za mi onda kaže bole k. I kad ste vi unijeli to pitanje, to je bila neistina. I onda je meni bilo, ja sam ošćao krivo, znaš, ona je sad primala krivu informaciju, ona sad unutra ide unutra se napravo karijeru, ovo ono, i sad ona razmišlja o tome da ja nju da varam okolo, da ja sam na sve mogući način htio doći, da ja nju neka kažem neistinu. Nije to niste, ti si bio u klubu. Pa bio sam u klubu, ali nisi ništa radio, a šta je pa tu? Pa nije njoni rečeno da si nešto radio. A kako nije? Da si bio sa djevojkama. Sa djevojkama, ja nisam bio sa djevojkama. Nije nikada. Ja nisam bio sa djevojkama. Dobro, to je tad bilo u početku. Da. Pa to je... Jesi posle dolazio ili nešto? I na storiju su bile djevojke. Jedan dana kasnije, ja sam na sve mogući načine. Ja sam htio helikopter uzeti da ubacim, da spustim. Ja sam na kraju došao tu i digao sam dron i spustio dron, ali ima valjda metanje signala i nisam mogao spustiti. Naravno, Žeks, pozdrav za Žeksa. Ej, to zahtjeva unijeti informaciju da... Čovjek je na sve načine pokušao da je do zove pameti. Toliko vi koji pričate da... Sad ovo kad čujem, nema mišljenje kao što sam iznala pre minuta. Ja sam imala drugačije u glavi nešto. Evo sad kad ovo čujem, ne mislim onda to što sam izjavila pre minuta. I to ne zna njena mama ima slike. Pa znam ja šta ću. To su mi rekli, to su mi moji rekli za novu godinu, to stoji. Ali sam ja dobila neku drugu informaciju da to nije tačno. I kad sam ja dolazio, na štari su me prepoznali. Veli, ti si bio sa dronom, onda sam bio, ja sam bio im pobjegao. Kada sam izašli van, ja sam izbrisao. Htio si da je sprečiš. Pa htio sam njima njoj dati da to je istina. Ne možeš doći do jednog granca, ne možeš doći. Vi pričate, okej, ja sam nebitan. Ne još mišljenja njemu. Malo je malo pister zna da je ušao čovjek da nešto dokaže, da priče nešto, a ne sad ušli su kao opera. Čekaj, ti sada izvini. Mijona, Mijona, pitam te. Mijona, pričaš sam. Evo da prosto, ne odraslo ovaj sve se reši i doviđenja prijatelja.
Pa najbolje sad si da bacaju dronova. I sada ti nemaš mišljenje i sad ti da se vraćaš. Ne, menjam mišljenje, ne mislim ovo što misli da ga bolo da je više to zbog toga. Ne mislim sad tako. Pa, ne. Dobro, pa ima želju da se vraćaš. Ma batali me tih pot pitanja sad. Pa pitam te, jel to isti? Ne, ja pričam, odgovaram ovde na pitanje. Da, pitu sam da li sad želi da mu se vrati. Što mi ne odgovori na pitanje? Ne, ali može da razgovara. Ako razgovara sa mnom, ne mora da razgovara. Čekaj. Nema razgovara. Još smo kod onog pitanja. To nema. Kod ko? Sad čekajte, sad čekajte. Ja sam striktan, okay, brate, ako me ostavite razgovara. Još smo kod pitanja, da li želiš da obaviš razgovor sa njim da se ne bi kajala do kraja života? Situacija je takva da ne želim. Zbog sebe ili zbog ša? Po zbog odnosa sa Nenadom. Aha. A znači žela? Zbog odnosa sa Nenadom, ne. I zbog poštovanja prema Nenadu ili zbog toga što bi on dobio nervni slom? Zbog poštovanja. Jebeš nervni slom. Ja je kažem, ne mora to da te brine uopšte. Evo, kako god bude. A važi, to... Ne, ne, kako god bude. A ne, kako te voli stopu. Mene boli dupe. Nego ti, da li imaš bre emocije prema ovom čoveku? Gukni jebote bre više. Jesi ti idiot, imaš 40, izvini što ti tako pitam. 43 godine. I ti pitaš svoju devojku s kojom si u vezi, pa reci, nemam, ne zanima me jedno. Da li imam emocije prema nekom dečku s kojim sam bila, koga sam ostavila? Ne, nego me nervira, menjam mišljenje, ne menjam. Pitam je si ti normalan, samo je si ti normalan. Pa i Vanja je slala, brate, ovde, pokušavala isto na sve načine stavlja. A što si sad kažeš za Vanju? Ali me ne zanima Vanja. Pa što si sad rekao i Vanja je? A tebe zanima to. A što si sad rekao i Vanja je? Da, zato što tebe zanima. Evo, vidiš kako ti meni reči, pusti me da, jel ti razumeš šta ja kažem? Vanja mu je postao jednu trener koju je bolilo uvo. Pljuvala ga je, on mene nikad pljuvao nije. I sad ja nisam rekla i on je meni slao. I hoću da kažem, šta me boli kurac. Radi se o drugim stvarima. Radi se o drugim stvarima. Što sam ja u svojoj glavi sklopila kockice, totalno drugačije. Da je situacija totalno drugačija. A tvrdiš da ga poznaješ, a napravila si kardinalne greške. Kardinalne greške. Ne. A zašto, brate? Ne, brate. A zašto ne pustiš da porazgovaraju, brate? Ako ne vidi, ako vidiš ti u tome nešto... Ako je sa mnom, rekao sam ti, dao sam ti odgovor. Ali vjerujem mi da treba. Ne, dao sam odgovor. Nema, ne menjam. Ne menjam do kraja života. Ok, tvoje pravo. Ako me ostane, ne priča si. Ok, ako misliš da ti je tako bolje, ok. Jel bi ti pustio Anjeli dobro da razgovara? Mi kunem ti se Bogom. Pa rekao si da ne ide sa mnom. Jel bi ti pustio, ali mi svak čak, dok je sa mnom ne. Da vidim. Tačka, kraj, ne menjam. Ja prvi bi života mi mogla biti. Tačka, kraj. Ne znam šta nije jasno. I Jagodica sad smo dođe, Bobica mi pusta priča s njim. Da vidiš kako razgovaraju, druži. A vidim. Mislim, neću da se miješam, sad ja... Ja ti svaku noć. Evo, imaju ovdje šans. Ajde da čujemo kulu Kačavendu. Tiše, ljudi! Pa ja ću da kažem ovako da Miona u celoj ovoj situaciji sada je shvatila da je ispala glupa kao noć i hoće da se pere. Kada je stiglo hipotetičko pitanje, ja sam bila jedna od tih koja je rekla, dobacivala sve vreme, jer nas dve već nismo bile u dobrim odnosima, tipa da se ne pali, jer ne mora da znači. Ona je sada, evo upravo. Milena, ali ona je rekla i pre toga, svakako ide, nije stiglo to pitanje. Ona je meni druge nedelje već rekla da nije to to. I kad sam pričao o mom odnosu i te druge nedelje meni rekla i tvoj odnos kad sam joj objasnio šta je kako, to nije to. Dozvoli samo da to kažem. To ti samo kažem. Upravo sad, ovog trenutka, malo pre, kad je Stanislav ustao, je rekla, čekajte da čujem pa da donesem svoje mišljenje. I u oči da gledam, to mi nikako nije. Znači, šta to znači? Čekaš njegovu izjavu šta da bi ti promenila mišljenje. Pa, to si sama rekla sada ovde. Oči mogu da skontam. Ali gledaj, nekad gledam Milane, u novu. Što se ovog svega tiče, znači, devojka se ispalila. Ona je toga svesna. Ona je toga svesna. Ona je ovde tvrdila da dogovor jeste da on ne izlazi. Bilo je, kroz pitanje se moglo zaključiti da se on provodi s devojkama, on je to jasno objasnio. Evo sad čujemo drugu stvar koju je objasnio. Ako se vratimo, ono što mi ukućani nismo znali, da je ona komentarisala da je moguća bila trudnoća. Znači, hoćeš ti sad meni da kažeš da si ti tolika guska i da si ovde ušla tek tiše onako, tamo pušiona. Onda, samim ovim što kaže za Stanislava, da je on to, ja sam se ovde šokirala njenom rečenicom, pa dobro, znajući njega nije to tako traumatično. Ti ne znaš šta je on napolju prolazio, jer ja sam bila s drugaricom koja je ostavljena u šestici isto tako javno. Znači, to se zna kako napolju ide, znaju
voditelje, znamo svi mi koji smo bili napolju i pratili nekog svog unutra, to su strašni udarci. To je osuda, to je sprdnja. To je da nije imao emocije, ne bi se saglasio. Meni se jako on dopada. On je lepo rekao. Ja sam se saglasio sa tim da ona uđe, da se bori za svoju karijeru, kako ja sutra ne bi imao grižu savesti da je na neki način sputavao. Ona kada je rekla da je on puno radio, mi smo ovde saznali da je njemu kancelarija u kući, jel tako? Da, ko da je znači, preko sveta bio. A onda je bila kontradiktorna, jeste, siđeš dole, poljubiš svog muškarca, skuvaš kafu i jebem li ga. Ma ne radi ono stopojno stop negde, ali tu me kao baza. Okej, okay, ali... Ali sama si bila kontradiktorna jer u međuvremenu bilo je situacija gde je sama, nakon toga što se osjećala negde zapostavljeno, s druge strane, posle dva dana tebi ovde rekla da je on vodio i na doručak i na ručak. Taj njen klip je toliko viralan. Svi žele da žive tako težak život kao što je mi ona živela. Iskrena da budem, ovo što Ša ima negde intuiciju neku, ovo je ozbiljan udarac za oboje, mi smo jutros o tome pričali i ne smatram da je udarac ništa manji za nju. Ali jebi ga, sad ćeš da platiš grešku svoje gluposti. Hoću, ja ne kažem ništa. Zato što prosto izgubila si nekog, ne možeš sad da mi objasniš, jer si meni drugačije pričala o Stanislavu o vezi na početku kad smo ja i ti bile okej. Jednostavno, stvar je jasna kao dan. Ti si od njega dobila svu slobodu. Jasno ti je kao dan da nećeš imati svu slobodu sa Ša. Tebi je i dalje tvrdim da je negde legla u datom trenutku ta muzička karijera i on vidi. Šta se meni ovde ne sviđa? Evo šta ću reći, šta me Mićo, pusti me da pričam, a ti pričaj svoje. Ja vidim, Mićo, pusti me. Dobro, ima pravo na to. Ja imam, hoću da pričam šta ja mislim. Te priče, Ša nju treba da brani. Apsolutno, dozvoli mi da završim jednom jebote. Ti si Kubarek završi, vidio sam. A mogu da kažem. Da je devojka ovde stanje zbog pjesme. Tako teo da kažete, vi koji su šatu njegovi prijatelji ovde. Ja imam usta i mozak i pričat ću šta ja hoću. Znači, ako ti kažeš... Ja kažem da je stanje zato što ga voli. To treba na svoje odraditi. Moje mišljenje šta je... Dobro, Danka priča zato što je ne voli. Ja sam ovde kod Danka. Danka me ne interesuje, ja nisam Danka, Mićo! Ja nisam Danka! Pa ja imam jedno mišljenje. Nervira me, nervira me. Mićo, ne može da završi ona. Ne, nego je tako. Kako se ovo bilo? Danka! Mićo, kuma, izvoli završi svoje... Oni neka teraju svoju priču. Jasno je rečeno, Ša treba da brani svog partnera. Tačno. Ali, da brani svog partnera u situacijama kad je ovde neko vređio. To da, ali da je brani od čega ovde da je brani? Što bi rekao Marko, od samog sebe. Šta da brani, druže? Ne treba ni da me brani kad me neko napada, ja znam da uzvratim. A ne posle mi prebacuju, ja tebe brani. Nisam ti prebacio, Miona. Ne treba meni bilo ko da prebacuje, hvala Bogu, živa, zdrava, mogu sama. Drugo je muškarac da krene, da nastrne, pa da me brani. Prirodno je kad te neko vređa da te brani. Ja nikada nisam od njega tražila. A ko je rekao da si tražila, Miona? U neku račinu sa nekom ženom. Ko je rekao da si tražila? Ja sam prirodno osjećam. Ne treba više, nikada. Ne možeš, ne želiš. Prirodne reakcije. Ne treba. U ovim situacijama. Ne izvrći mi reči kao i svaki put. U ovim situacijama od čega da je brani? Ne treba da me brani. Od njenih sobstvenih izjava. Znaš šta Ša želi negde? Da ustanu i da svi skrenu pažnju na njene greške. Ne bi li ona promenila svoje ponašanje koje suštinski...